Bože moj, vo ovoj čas od tebe baram pomogni. O Bože moj, sila daj mi ti, sila mi daj. Dobar dan svima i pozdrav u našem gospodu Isusu Hristu. Dobrodošli na naš biblijski čas koji se zove starozavetne knjige, istorijske knjige Staroga Zaveta. I večeras smo u času 36, ja mislim, ispravite me ako sam pogrešio. I večeras smo u 1 Samuilova 14. glava i molio bih vas da otvorite tamo. Pre nego što započnemo glavu 14, malo ćemo da se vratimo i u glavu 13, zadnji stihovi, šta se to dešavalo, ali pre nego što to kažemo, želimo da pozdravimo prvo sve one koji su prvi put sa nama ovde večeras. Neću da kažem pozdrav Goranu i da gledam u telefon, pošto je Goran večeras sa nama ovde lično. Tako da, ko se nije upoznao, mislim da smo se svi upoznali, ovo je Deja Goran, je ovde došao. Isto tako pozdrav svima onima koji nas prate preko video linka. Dobar dan svima i pozdrav vama u našem gospodu Isusu Hristu. I nadam se da imate vaše Biblije ispred vas. Još je bolje ako biste imali svesku i olovku da zapišete nešto čim vas gospod dotakne srca. Prvo Samuilova 13, zadnji par stihova, od stiha 19 kaže pismo: u to vreme nije mogao da se nađe kovač u celom Izraelu. I znate šta je kovač? Eisenschmidt. To je stvarno loša stvar. Zašto? Pa vidi, ako čitamo dalje, vidimo:
jer su Filistinci rekli da ne bi Jevreji napravili mačevi i koplja. Ej. I u stihu 20, ceo Izrael je išao kod Filistinaca da oštri, ali ne oružje, nego alat. Kaže, bile su to motike, srpovi, ne znam, grabulje, ašovi, lopate. I kaže pismo, u stihu 22, kad je došlo vreme za bitku, kaže, niti mač, niti koplje je moglo da se nađe u ruci ni jednog od Izraelaca, osim Jonatana, odnosno Saula i njegovog sina Jonatana. Ovo je tužna slika. Tužna slika za jednu naciju, kad oni nisu imali uopšte oružje da se bore protiv neprijatelja. Pavle, kažeš, mislim, kakve to veze ima s nama? Misliš se, pre 3000 godina, razumeš, danas mi imamo vojsku, ovo ono, ne radi se o tome. Mi smo u duhovnom ratu i mi smo pozvani da budemo duhovni ratnici. Pavle apostol je rekao da oružje našeg ratovanja nije telesno, nego je duhovno. Drugim rečima, kako u ono vreme nije bilo kovača da opremi ljude sa oružjem, to je danas isto kao kad bi rekli nema pastora, učitelja, da opremi ljude za njihovu borbu protiv neprijatelja, protiv ovoga sveta, protiv đavola, protiv ovoga, protiv onoga. Jako tužna slika. David je bio veliki vojskovođa, to ćemo da vidimo kasnije kad on bude došao na scenu. Kako je on ulagao u narod, on je opremao narod. I David u psalmama je rekao, Gospode, uči moje ruke da ratuju i moje prste da vode bitku. Znaš. David je razumeo bitku protiv neprijatelja. Još jedan kontrast između njega i Saula. Saul to nikad nije razumeo. Kao što smo rekli prošle nedelje, Saulu nikad nije bilo stalo da on ulaže u ljude, da on opremi ljude, da ima oko sebe vojsku koja bi se borela za narod, za dobrobit države, za kraljevstvo i šta ti ja znam. Saul je jedino vodio računa o sebi, o svom tronu, o svom prestolu i tu vidimo jako, jako tužnu sliku. Kralj je bio taj u ono vreme koji je trebao da finansira, da investira i novac i vreme kako bi se ljudi, kako bi imao vojsku i da se ljudi obuče, ne samo da im daš oružje u ruke, znači to znači i da imaju kampove, da se treniraju i obuka i sve što je bilo potrebno zbog neprijatelja koji su u ono vreme okruživali Izrael, da kažeš, opkolili Izrael. Imali smo Filistince, Amoričane, Valkičane, Moabićane i tako dalje i tako dalje. U današnje vreme, koji je zadatak pastora? Efežanima 4 vidimo koji je zadatak pastora učitelja, a to je da opremi ljude kako bi ljudi stasali, kako bi ljudi u lokalnoj crkvi ne bi više bili kao bebe, kaže pismo, kao deca koji su bacana tamo, vamo, sa svakim vetrom nauke, nego da ljudi, Božji narod, vernici, budu ukorenjeni, budu stabilni u nauci i u verovanju. To je zadatak pastora danas. Da opremi ljude za bitku. Glava 14. Kad počinjemo da čitamo glavu 14, vidimo nešto jako, jako, nešto nam upada u oko. A to je da Filistinci, iako ih je puno, videli smo u glavi 13, kako su skupili 30.000 kočija, 6.000 ovih na konjima, pešadije, kaže pismo, bilo je, kaže, kao pesak sa plaže, znači bilo ih je, ne možda ih izbrojiš. Međutim, u glavi 14 mi vidimo kako oni ne napadaju Izrael. Znaš, skupili su se tu i čekaju. Imali su puno veću i moćniju organizovaniju vojsku, plus su znali da su Izraelci uplašeni. Videli smo u glavi 13, kriju se po pećinama, po tavanima, po rupčagama, svi su preplašeni. Koje je objašnjenje za ovakav fenomen? Ovo je fenomen, ništa drugo, ništa manje. Ovo je čudo jedno. Koje je objašnjenje za ovako nešto? Bog. Gospod Bog koji je obećao da će braniti naciju, on stoji uz ono što je obećao
iza onoga što je obećao, stoji uz svoj narod, čak i u tim momentima kad su oni slabi, kad su telesni, i on nadprirodno zadržava Filistince. Nadprirodno zadržava Filistince, da ovi da su krenuli u to vreme, znači ovi i pregazili ko gliste. Znaš. Isti je slučaj sa nama. Jednog dana, kad budemo stali pred Gospoda, pa kad budemo videli koliko često je nas Gospod branio i štitio i do koje mere je štitio naš život, iz kojih sve situacija nas je Gospod izbavio, znaš, od kojih mi u toku za života nismo bili svesni, mi ćemo biti zaprepašćeni u pozitivnom smislu. Bog čuva svoj narod i Bog čuva svoju crkvu. E sad, kazat ću još i ovo. Kad nam se dese neprijatne stvari, kad nam se dese testovi vere, kad nam se dese možda problemi, izazovi u životu, ajde da razmišljamo ovako. Možda me Bog štiti od nečeg mnogo većeg. Umesto da kukamo i kažemo, o, Gospode, zašto ovo, zašto ono, a? Ajmo da se ponašamo malo zrelije i da razmišljamo ovako. Ta neočekivana situacija koja me zadesila, ne znam, otkaz na poslu, nije baš, šta ćemo sada? Ajmo da razmišljamo ovako. Ko zna od čega me Bog štiti? Znaš, ko zna od čega me Bog štiti, pa je dozvolio to da se desi? Znaš. E, to znači razmišljati u veri. Jer Gospod Bog, koliko nas štiti i od kakvih sve situacija, to će nam, ja verujem, jednog dana Bog sve objaviti. I bit ćemo ono iznenađeni kolika je Božja vernost prema nama, prema njegovoj crkvi. Glava 14 nam isto počinje tako što nam opisuje gde je Saul. Kaže pismo ovde da je Saul u nekoj zabiti negde, u nekom nekoj planinčugi, negde krije se po nekim pećinama, kaže pismo sa nekih 600 ljudi. Sad pitanje, gde su mu sada onih 3000 odabranih, koje je on lično odabrao da mu budu zaštita? E. Kaže pismo, u celoj toj situaciji, znaš, pazi, ovo je ključni moment za izraelsku istoriju. Saul sedi ispod drveta, mislim da je pomorandžinog ili nara, i on sedi u ladovini i čeka da vidi šta će se desi. I ovo je slika, ili primer nevere. Možda je on očekivao da će svaki čas Filistinci da dođu, da ga napadnu, da ga ubiju. Uglavnom, on jednostavno u neveri i tako telesan kakav je bio, on sedi i apsolutno ništa ne preduzima. Znaš. Ali, ako čitamo dalje, šou nije izostao. On opet pravi šou, dovodi sveštenike, dovodi kovčeg, dovodi ljude, naređuje da se kovčeg donese. Tako da sve na oko, na izgled, s polja, izgleda ispravno. I to je slika tipičnog licemerstva. Daj da ljudima sve izgleda ispravno, a to što srca nisu ispravna pred Bogom, to nema veze. Ali bitno da se prikaže, da sve funkcioniše kako treba. I onda kaže ovde da su došli neki ljudi, neki sveštenici. Vidimo ovde ovoga nećaka od Finijasa. Sjetite se ko su bili Finijas i Hofni, da su to bili Elijevi sinovi, da su bili ono najgora slika, najgoreg slika korupcije, oličenje nemorala i korupcije u Izraelu onog vremena. Kakav su primer dali svojim potomcima, ne znamo, ali uglavnom i oni su sad tu, svi odeveni, naš ono, skockani, što bi mi rekli, kovčeg je tu, a to što nema vere u narodu, to nema veze. I tu vidimo kako je Saul još jednom igra na tu religioznu kartu. Saul je bio majstor religioznosti, kao što je bio i majstor izgovora.
Kad ga je pritisao gospod sa pitanjima preko Samuela, znamo šta je Samu rekao. Znaš, uvek je krivio druge ljude. A inače je bio majstor religioznosti. To jest da prikaže sve ono spolja da izgleda kako treba, dok su srca bila jako daleko od gospoda. Jedini koji je vođen od gospoda, jedini koji je hrabar, koji je proaktivan, je Saulov sin Jonatan, koji sam sa svojim nosačem oružja, sad ovdje ću malo da objasnim ko je taj nosač oružja u to vreme, više rangirani oficiri u vojsci, kao da prije što je bio Jonatan, on je bio zamenik svog oca Saula, on imao svog personalnog ličnog adjutanta, to znači da mu on nosio, ne znam, stvari, nosio mu oružje i šta ti ja znam. E. Njih dvojica se odlučuju da sami krenu na filistinski garnizon. I to vidimo od stiha 6. U stihu 1 on to predlaže tom mladiću, pazi, to je dete možda bilo od koliko? 16, 17, 18 godina. Sam Jonatan je jako mlad u ono vreme. Znate, sam Jonatan je možda neki 20 i nešto godina. On i David su otprilike bili isti godina. Znaš, Jonatan i David. I u stihu 1 on mu već predlaže, kaže, ajmo da pređemo gore do garnizona. I u stihu 1 kaže se da nije hteo da kaže ocu kakve su mu namere. Da ga ne bi obeshrabrio, jer on je znao već kakav mu je otac i kako razmišlja. Ovde vidimo jedan princip, jako bitan. Budi mudar kome se poveravaš šta ti je gospod stavio na srce. Znaš, budi mudar. Nisu sve stvari za svačije uši. Jer dosta ljudi, umjesto da te podrže u nečemu što ti veruješ da te gospod vodi, oni će te srozati i oni će te obeshrabriti. E sad, to ne znači da živiš život nezavisno od... Pazi, dosta ljudi će uzeti taj princip i reći će, znaš, ja radim šta ja hoću, ne pitam pastora ni za šta. Jonatan nije živeo život nezavisno od Saula. On je i dalje pod svojim ocem. Dalje je pod njegovim autoritetom. Međutim, gospod mu stavlja nešto na srce i on jednostavno ide sa tim planom, bez da kaže ocu išta. U Luka 2, 19. stih, vidimo kako Isusova majka Marija bila je jako mudra kad je čula o začeću, znači, o rođenju Hrista. I kaže u stihu 19, kaže da je čuvala sve te stvari u srcu. Čuvala je sve stvari u srcu. Nije bilo ono kao, e, ljudi, znate šta mi je gospod objavio, razumeš, gospod mi pričao, gospod mi rekao, gospod mi je ostao viziju ovo, gospod, svaka druga reč gospod, svaka druga reč Bog ovo, Bog ono. Okay. Šta je ona uradila? Isto što je i Jonatan uradio. Verovala je šta je gospod stavio na srce, znaš, i išla je u strahu gospodnjem, kao i Jonatan ovde isto. Jonatan ovde ide u strahu gospodnjem. Poenta cele priče je da su i Marija, Isusova majka, kao i Jonatan ovde u priči, su imali jako blizak odnos sa gospodom, tako da ih je gospod specifično vodio. E vidiš, to želimo da mi budemo takvi. Da imamo takav blizak odnos sa gospodom, da nam on pokaže specifične stvari, šta da radimo, koje odluke da donesemo i tako dalje, i tako dalje. Pazi, kao hrišćani, kao vernici, mi se učimo Božju generalnu volju. Znaš. Međutim, postoji ta Božja specifična volja, znaš, gdje Bog želi da nas vodi specifično, znaš, koje odluke donesemo u životu i tako dalje, i tako dalje. Poenta je da imamo tako blizak odnos sa gospodom, znaš, da nas on vodi. Okay. U Rimljanima 8, Pavle kaže da oni koji su vođeni Svetim Duhom, na takav način oni su zreli Božji sinovi, odnosno zrela Božja deca. Biblija nam opisuje rast jednog hrišćanina od bebe, mladog čoveka, do zrele osobe, duhovno zrele osobe. Zato smo i večeras ovde. Zato imamo i crkvu i zato imamo sve što imamo, kako bismo svi mi specifično bili vođeni od gospoda
u njegovom planu za naš život. E, to je imao tako je živo Jonatan. Tako je živjela Marija, tako su živjeli mnogi drugi. Okay. Mnogi nemaju taj prisan odnos sa Gospodom, okay, a ističu se i koriste Gospodnje ime uzalud. Znaš, Bog mi rekao, Bog mi objavio ono, Bog mi rekao, znaš, svaka druga reč Bog. Okay. Gospod je rekao, druga Mojsijeva 20, nemoj da koristiš moje ime uzaludno. Okay. Peta Mojsijeva 5.11 isto. Okay. I onda, kad se ispostavi da ih i Bog nije vodio, ili kad ta stvar ne uspe, onda svaljuju krivicu na druge ljude. Okay. Ljudi kojima je Gospod stvarno nešto objavio u srcu, okay, oni idu u strahu Gospodnje. Znaš, okay. Oni idu u strahu Gospodnjem, a ne zvone, a ne zvone na sva zvona. Okay. I ovdje vidimo jednu sliku njih dvojica protiv celog garnizona. Okay. Taj garnizon, kad čitamo stiha 6, znate šta je garnizon? To je bila kao jedna mala kasarna, jedno istureno tačka vojna, ograđena, i uglavnom su bili na jako važnim vojnim strateškim mestima, znači neko mesto gde si ti mogu, na primjer, sad, uglavnom su ti garnizoni su imali, na primjer, kule stražarske, okay, pa su mogli da osmatraju daleko, da vide kak neprijatelj dolazi, ko prolazi, i tako dalje, i tako dalje. E, takav je bio ovaj garnizon Filistinaca, koji su ona dvojica odlučili na napadu. Od stiha 6, kad čitamo, taj garnizon je bio na jednom uzvišenom mestu, okay, i bilo je puno prepreka na putu da se dođe do tamo. Vidimo u stihu 4 da su bile oštre stene i levo i desno. Okay. I onda u stihu 6 Jonatan ohrabruje svog adjutanta, svog pratioca. Očigledno da je on bio uplašen dečko, ono, gleda šta će u nas dvojica, ko zna koliko ih i njih tamo, znaš. I Jonatan kaže ovako, u stihu 6, ona čuvena izjava njegova, koju sam ja lično citirao jedno 2 miliona puta, koja je zlata vredna, gde Jonatan kaže ovako, kaže da Gospod nije ograničen da spasi kroz mnogo ili kroz nekoliko. Razmisli samo o tome. Bogu je potreban samo jedan. Možda si ti taj jedan kroz koga Gospod želi da radi, da deluje, da oslobodi neku osobu, razumeš, da isceli nekoga duhovno, da nekoga dovede Hristu. Ne trebaju Gospod. Gospod ne zavisi ni od koga, da se razumemo. Gospod ne zavisi ni od koga, od nas. Ali Gospod je jednostavno odlučio da nas uključi u njegovu službu. I zato Jonatan kaže, drugim rečima, slušaj, bilo nas dvojica ili 2 miliona, Gospod je isti. Jer on nije ograničen da radi kroz mnogo ili kroz nekoliko. Jonatan je poznavao Boga. Jonatan je poznavao Boga. Druga letopisa, 14. stih, izvinjam se, 14. glava, 11. stih, kralj Asa, koji je bio reformator, on je živao kasnije dosta u izraelskoj istoriji, i isto tako nešto slično rekao. I tako reaguju svi ljudi koji zaista znaju Boga. Oni imaju malo reči, a mnogo pouzdanja. Jonatan se ne hvali unapred šta mu je Bog objavio, zato što ima puno pouzdanja i ide u strahu Gospodnje. Jonatan je tih, ne priča puno, proaktivan je i ofanzivan. Saul, za razliku od Jonatana, samo priča, samo blebleće, samo melje, ko ona, kako se zvala ona mašina, juče smo rekli, krunjača, to nije ko, samo priča, samo optužuje, ne zatvara usta. Nema tu blizinu sa Gospodom. Telesan je, sebičan je i stalno je defanzivan. Saulove bitke skoro sve su defanzivne, odbrambene. Jonatan je ovde čovjek sa malo reči, ali sa puno pouzdanja. Čuvajte se ljudi, čuvajte se hrišćana koji puno pričaju.
onda moguće je da ti ljudi probaju nešto da sakriju. Znaš. Puno reči, gde god su puno reči, kaže pismo, greh je neizbežan. Okay. Priča Solomonove je, u pričama Solomonovima. Ovaj, druga stvar, ljudi kad puno pričaju, iskazuju nepouzdanje u gospoda. Okay. Pokušaju da pokriju nepouzdanje u gospoda. Znaš. Jonatan ima pouzdanje u gospoda, veruje mu svim srcem, ima blisko srce gospodu. I ovaj, nije on ne priča puno. Samo kaže o malom, spremaj se, idemo. Gde ćemo? Idemo na garnizon. I kako su išli, ovaj ga ohrabruje. Jer mu ipak trebala podrška, naravno. Ej. Ovaj, kako još znamo da Jonatan ide u strahu gospodnjem? Dok su išli, znaš, on i dalje proverava šta je Božja služba. Nije ono kao, e, Bog bi to objavio, tju, idemo, hej. On kako ide prema garnizonu, on i dalje proverava šta je Božja volja. Ej. O, tako što je rekao, e, slušaj, ako nas oni zovu, znaćemo da ih je Gospod dao nama u naše ruke. I upravo tako se desilo. Cijela stvar se završava tako što njih dvojica donose veliku pobedu Izraelu tog dana. Ovaj, sami ubio oko 20 Filistinaca. Opet ponavljam, problem da se dođe do garnizona koji je ovaj, ono, visoki zidovi, da su to bili zidovi od drveta, kamena, nema veze. Uglavnom, ako čitaš priču, Filistinci ih prepoznaju i smejavaju ih, znaš. Okay. I kaže, haha, evo, Izraelci su se izašli iz svojih lisičih rupa. Okay. Oni su tako samouvereni, vide njih dvojica, znaš, a njih je, ne znam, 20 i više. Uglavnom, da skratim celu priču, cela priča se završava tako što oni ubijaju sami 20 Filistinaca, osvajaju garnizon i, slušaj, otvaraju vrata Bogu da radi mnogo više nego što su očekivali. E vidiš, tvoj život i tvoje odluke u veri koje doneseš, koje ja donesem, možda se čine male i beznačajne tebi, ali Bogu nisu. Ali Bogu nisu. Mala odluka da ispoštujem gospoda, da pratim gospoda, da hodam u strahu gospodnjem, da čujem od gospoda, da hodam u veri, mala odluka otvara velika vrata velikom Bogu da radi u budućnosti. Šta su njih dvojica ovde? Dva vojnika, znaš. Bog je nešto stavio Jonatanu na srce, on ide u strahu. Nije da nije bio uplašen, znaš. On je svoj strah prevazišao tako ovaj, što ima pouzdanje u gospoda. Znaš. Ali ovaj, ta mala odluka da sledi gospoda, znaš, ma kako to suludo izgledalo telesnom oku, znaš, otvara velika vrata gospodu da radi. Tog dana gospod je veliku ovaj, pobedu doneo. Okay. Pismo kaže da je i taj adjutant stigao da ubije nekoliko njih. Znaš. Išao je u veri Jonatanovoj i Boga isto upotrebio. To je isti slučaj sa Debra i Barak. Znaš, smo rekli, ako nemaš veru, sakri se u veri nekog drugoga, ali idi, znaš, okay? Idi i Bog će ti upotrebi. Znaš. Ovaj, kaže pismo, kad čitamo dalje razvoj događaja, razvoj priče, kaže pismo da je se mnogo više poubijalo između sebe. Okay? A to je onaj stih iz Efežanima 3, 20. stih, treća glava, da Bog čini neuporedivo mnogo više nego što smo mi u stanju da pitamo i da zamislimo. I na kraju Bog potvrđuje celu stvar sa zemljotrezom i još jednom je pokazao i dokazao da je spasenje od njega. U 23. stihu, ovaj, mislim da je 23. stih, jeste, kaže pismo ovde, kaže da je Gospod ovaj, izbavio Izrael i spasio Izrael tog dana. Ekstra se kaže, Gospod je to uradio. Zašto? Pa vidimo u pređašnjoj glavi, mislim da je glava 11, jeste, kad je Saul išao protiv Amalekićana i kad su doneli istu veliku pobedu, šta su ljudi radili, Izraelci?
Svi su slavili Saula za ono što je Gospod uradio. I zato sad u 23. stihu pismo kaže i Gospod je spasio Izrael tog dana i donio veliku pobjedu. Okay. Koliko još imamo vremena? Još 15 minuta. Okay. Od 24. stiha imamo se jedan drugi događaj posle svega toga što se desilo. Izrael je pobedio Filistince, ovi se ubijaju između sebe, znači masovna panika, haos među njihovim redovima, bežanija, ljudi gaze jedni druge, spasava se ko može, Izraelci u čudu vide da ovi se povlače. I onda Saul donosi jednu nepromišljenu odluku, jedno nepromišljeno naređenje, a koje je to bilo? Pa zabranio je svima da okuse bilo kakvu hranu. Čitaš ovo, misliš se, pa čekaj, čemu sve to? Koja je svrha svega toga? Zašto? Okay. E sad, možda, slušaj ovo, možda se Saul plašio da će ljudi da postanu neobuzdani, znaš. Da će iz jednog ekstrema, znaš šta će biti neobuzdan? O, ko pušten sa lanca? Okay. Pobediti neprijatelju u ono vreme, znači da ti uzmeš veliki ratni plen. Znači to od materijalnih sredstava, oružja, stoke, ne znam, blaga, šta su imali. To je bežanija, znaš, od ljudi, ratnih zarobljenika i tako dalje, i tako dalje. Okay. E vidiš, Saul je na to trebao malo ranije da misli. Okay. I onda ljudi kad su ušli u šumu u stihu 26, kaže pismo da je med svuda tekao. Pazite tu scenu. Izraelci pobede Filistinci. Ovi gone kroz šumu, ljudi gladni, ko zna koliko dana nisu jeli, ulaze u šumu i med teče. Znaš, misliš se, odakle med? Pa to im je Bog obećao. 5. Mojsijeva 32.13. Obećao im je Bog da će sisati med iz kamena. E sad, med je ovde slika Božje milosti, ili tip Božje milosti. Znaš. Drugim rečima, Bog im je obećao milost u obećanoj zemlji. Okay. Obećana zemlja se zove obećana zbog Božjih obećanja narodu. Okay. Ljudi idu, gladni su, znaš, imaju milosti koja teče slobodno, koju im je Gospod dao, i onda jedan čovek se nađe na putu i kaže ne može. Zašto? Zato što je Saul tipičan legalista. Stavlja ljude pod zakon tamo gde ne treba da bude zakon. Tamo gde ne treba da bude zakon. Zašto? Pa boji se kako će ljudi da veruju, kako će ljudi da reaguju. Kako će sada odreaguju ako im daš milost? Mnogi ljudi, pastori, propovednici, mnogi, neki, ne znam, ali ima takvih koji razmišljaju na taj način. Znaš, ako propovedam milost ljudima, i oproštaj, i vernost Božju, i oproštenje od greha. Kako će ljudi da razmišljaju? Kako će da se ponašaju? Okay. Da li će da se ponašaju kao pušteni slanca? Znaš. Okay. I onda pokušavaju da sa zakonom stave ljude pod kontrolu, odnosno im stave lanac oko vrata. Okay. Istina je sledeća, a to je da kad su ljudi pod milosti, onda su pod najvećom odgovornošću. Onda su pod najvećom odgovornošću. I zato se mi ne bojimo da damo ljudima milost. Luka 12, 48, Isus kaže ovako, kaže, kome je mnogo dato, mnogo će biti i traženo. Pazi, nema veće odgovornosti i nema efikasnijeg načina da odvojiš ljude od greha, nego da ih staviš pod milost. Okay. Sa zakonom nećeš ništa da postigneš. Saul je trebao da prezentira, da predstavi Gospoda kakav on jeste. A to je Gospod, pun milosti. Tako. Okay. Pun blagodati, pun ljubavi. A Saul to nije. Znaš. I onda kad je došlo do kritične situacije, do važne situacije,
on se bojao, kaj pa kako će ljudi da odreaguju? Znaš, šta će sad ljudi da rade? Znaš, šta će ljudi da rade u mojoj crkvi ako ja njima pričam milost? Znaš, e pa on će posle crkve da ode odmah u disko, ovo će da ode odmah u kafanu, ovo će da ode, ne znam, odmah ovo, odmah ono. Znaš šta, čak i ako se to desi, ljudi su pod odgovornošću, ne ti. Okay. Koja je suština, koja je priroda milosti? Okay. Priroda, sama suština Božje milosti je da nas vodi u drugom pravcu od greha, Titus 2, 9 i 10. Kaže pismo da se Božja milost pojavila, učeći nas da poreknemo bezbožnost. Ljudi kad su pod milosti, ljudi koji imaju otvoreno srce iskreno za Gospoda, ljudi koji stvarno vole Boga, njih će Božja milost da uči da poreknu bezbožnost i da se odvoje od greha. Zakon neće. Vidiš, svrha zakona je došla kako bi nas dovela milosti, znaš, a ne da nas drži pod kontrolom. Zakonom ništa nećemo postići. Lično otkrovenje Boga. Evo, poenta cele priče ta. Ako lično otkrovenje Božje prirode ne promeni čovek, ništa drugo neće. Eto to je. Saul je trebao ljudima da daje milost od početka. I tako ih stavi pod mnogo veću odgovornost. To mi radimo ovde. Mi predstavimo Gospoda kakav on jeste. Pun milosti, dobrote, ljubavi. Kažemo, Gospod je veran. Bog te voli. Božja ljubav ne zavisi od tebe. Kakav si ti, niti šta radiš. Okay. Jo, pa, šta to znači? Da mogu živjeti kako, znaš? Mogu da radim šta hoću. Vidiš, iskreno srce koje stvarno voli Gospoda, on to neće nikad ni da pomisli. Okay. A srce koje ne želi Gospoda, koji više voli tamu od svetlosti, Jovanova 3, ni zakon mu neće pomoći. Eto, to je poenta cele priče. Saul je ovde legalista, okay? Stavlja ljude pod zakon i činjenica je da ako primenimo zakon na greh, greh će postati još jači u nama. Okay? Ako imamo problem sa grehom u životu, sa porokom, sa šta ja znam, okay? Dosta često, ako ne možemo da se oslobodimo toga, to znači da primenjujemo zakon na to. Prestani da primenjuješ zakon. Okay. Zašto? Zato što je snaga greha je u zakonu. I to je apostol Pavle rekao koji je poznavao zakon, koji je bio mister zakon, on je bio farizej pre, pa se obratio. I onda je znao šta zakon čini u životu ljudi. I rekao je 1. Korinćanima 15:56, snaga greha je u zakonu. Okay. Saul jednostavno je primenio strah na ljude i zabranio je ljudima ono što ni sam Bog nije rekao. Zakon. Ovo moraš, ovo ne smeš. Vidiš, pastor nije tu da glumi Boga i pastor nije tu da kontroliše ljude, da glumi policajca. Pastor je tu da objavi Gospoda ljudima. I to lično otkrovenje svakom čoveku, svakoj osobi, promenit će život te osobe. Ako imaju otvoreno srce. A ako nemaju, onda ništa drugo neće ni da pomogne. Okay. Nije mesto pastora da glumi stražara, policajca, okay, u životima ljudi, nego da uči ljude kroz lični primer i kroz Božju reč. Okay. To je trebao Saul da uradi od početka. I pastor, odnosno vođa, koji tako postupa prema ljudima, on se ne boji da će ljudi da odu i da žive bezakonito kad im daš milost. Znaš. Zato što on zna da kad ljudi imaju to otkrovenje milosti, onda su pod još većom odgovornošću. Okay? Onda su pod još većom odgovornošću. Cela stvar se završava tako što Jonatan, pazi, Jonatan ulazi u šumu i nije znao za tu zabranu, nije čuo. Vidi med, on gladan, razumeš, imao je neki štap, zamoči u med i proboje. Okay.
I ljudi mu kažu, e, šta si to uradio? Znaš da je tvoj otac rekao to, slučajno, razumeš? I čovjek se pita, zašto je to moj otac uradio? Zašto je stavio teret na ljude, kao što je apostol Petar rekao Jevrejima, što bi mi stavljali teret na ljude što ni naši praoci nisu mogli da nose? S time, sa tim legalizmom je bila jedna od prvih stvari što je prva crkva bila suočena. Znaš, prva crkva je bila sastavljena uglavnom od Jevreja. I bilo je ono, ok, sad verujemo Hristu, jel čuvamo i dalje Mojsijev zakon? Znaš, jel treba i dalje da se obrezujemo, da čuvamo subotu, da ne znam, radimo ovo, da radimo ono? I Petar ustane, Dela apostola, mislim da je 15, i kaže ovako, kaže, ljudi, zašto da stavljamo teret na leđa ljudi, kad i naši pravci to nisu mogli nositi. Šta je legalizam? Legalizam je jednostavno stavljanje zakona tamo gdje zakon ne treba da bude, a gdje treba da bude odnos. Nemoj da menjaš tvoj odnos sa Gospodom tako što primenjuješ zakon. Eto, to je. Jer ćeš onda izgubiti odnos. Zakon, zato ljudi po zakonu nisu imali odnos sa Bogom. Znaš, zakon je bio tu da ih odvede ili otera milosti, i samo kroz milost mi možemo da imamo odnose sa Gospodom. I Pavle kaže da ljudi koji tako žive, koji imaju živi i prisni odnos sa Gospodom, živi, jer je Bog živ, imaju to zajedništvo, 1. Jovanova 2. Ako hodaš u svetlosti, kao što je Bog u svetlosti, pa ti si onda ispunio ceo zakon. Kaže Pavle, protiv takih ljudi nema zakona. Znaš, ti si onda ispunio ceo zakon. Vidiš, mi ne možemo da ispunimo zakon tako što ispunjavamo zakon, znaš, nego tako što imamo odnos sa Gospodom. Okay? Tako što hodamo u svetlosti. Kaže Pavle, izvinjam se, apostol Jovan, i krv Isusova nas čisti od svih greha. Okay? I mi upoznajemo Boga sve više i više, i Bog nam menja život sve više i više kroz, izvinjam se, kroz lično otkrovenje ko je Gospod. I Bog onda ima sve više i više od nas, i onda mi sve više i više upoznajemo Boga i sve više i više volimo Gospoda, i to je hrišćanski život. I sve više i više i svetlimo, i kad padnemo, sapletemo se, Isusova krv nas čisti i mi ustanemo i idemo dalje. I kaže pismo, obećanje u Svetom pismu, onda si ti ispunio zakon. Neki ljudi će vam odmah reći, kad mi kažete, ja sam hrišćani, ja verujem u Bibliju, verujem u Isusa, neki ljudi će vam odmah reći, ej, jel držiš 10 zapovesti? Znaš. Mislim se, da, jer imam Hrista. I ne samo 10, nego sve zapovesti. Nego sve zapovesti. A kad padnem, pazi, ne moramo da padnemo zbog milosti, ali kad padnemo, tu je milost. A ne zakon. Vidiš, to je Saul, to je nešto što Saul nikad nije shvatio, a to je nešto što je David razumeo. Znaš, David je davao ljudima milost i oni su ga pratili i voleli su da ga prati. Znaš, voleli su da budu blizu Davida. Ko pastor, razumeš, jedne zdrave crkve koji propoveda Hrista, Boga, milost, ljudi vole da dođu u crkvu i da čuju Božju reč. Jer nisu pod osudom, znaš. A, kaka ti je bila nedelja, srami se, ba, moraš da budeš bolji, ne smeš ovako, ba, znaš, ono, vatra i sa neba, stalno, okay. To nije Bog. Okay. Lično otkrovenje Boga je jedina stvar koja će promeni ljudi, znaš. Zato mi ne govorimo ljudima šta da rade, šta moraju, šta ne smeju, znaš. Mi dajemo ljudima Hrista, kako god znamo i kako smo ga upoznali. I to lično otkrovenje Boga u njihovom ličnom životu će promeniti i vodit će ljude kroz život. Eto, to je cela priča. Cela priča ovde za kraj se završava tako. Od stiha 32, 14. glava, kaže se ovdje da su ljudi uzeli su plen, zakleli su stoku i kaže pismo, jeli su sa sve krvlju. Upravo su se onda oni tada ponašali kao pušteni sa lanca. Zašto? Pa zato što ih je Saul zavezao lanac oko vrata. Kako im je zavezao lanac oko vrata?
pa sa zakonom. Okay. A to ne funkcioniše. A ne funkcioniše, steži još više. Pa ne funkcioniše, steži još više. Okay. Zakon ne funkcioniše. Okay. U Rimljanima 8.3 kaže pismo ovako, kaže ono što zakon nije mogao, Bog je to učinio. Zakon je perfektan, zakon je dobar, ali zakona nije dat da ga čuvamo, da ga držimo, nego da nas otera, kaže Pavle, da nas uputi ka milosti. Jer samo na osnovu milosti, u Božjoj milosti, zbog milosti, po Božjoj milosti, kroz Božju milost, iz Božje milosti, mi možemo da priđemo Bogu onakvi kakvi jesmo. Okay. Zaboravi zakon. Kad kažem zaboravi zakon, pazi, milost ne isključuje zakon. Znaš, milost obuhvata ceo zakon, znaš, ali je skroz drugi sistem. Nauči se da primiš milost. Eto, to je. Ljudi koji ne daju milost drugima su upravo ljudi koji ne primaju milost od Gospoda. Znaš, i zato postanu legalisti i to brane tako što stavljaju ljude pod zakon. Znaš. Svi mi moramo da se naučimo da primimo milost i da dajemo milost i da živimo po milosti. I za to treba malo ponizno srce. Okay. Malo ponizno srce, ali upravo u tome je fora. Znaš. Kad čitamo dalje u stihu 37, vidimo kasnije kako je Saul se molio Bogu i pitao nešto Gospoda, a ovaj mu to nije odgovorio. Okay. Legalisti ljudi, okay. Ljudi koji misle da je svo hrišćanstvo je zakon. Ovo smeš, ovo moraš, ovo ne smeš. Okay. Bog ti neće pričati. Eto to je. Nećeš čuti od Gospoda. Jer mi čujemo od Gospoda samo ako živimo po milosti. Znači, samo ako primamo milost. E to je to lično otkrovenje Gospoda. Tako mi čujemo od Gospoda. Znači, kad nam se Gospod ukaže, to je to. Ajde završit ćemo ovde, 14. glava. Možete slobodno pročitati kraj 14. glave, šta se još dešavalo. Sledeće nedelje, odnosno sledeći put, nastavljamo dalje 15. glava. I od 16. stupa David na scenu i ima tu još puno, mnogo, mnogo važnih principa duhovnih koje bismo mi mogli da primenimo za naš život. Okay. Ajde da završimo ovde, da se pomolimo i otvorit ćemo posle za pitanje i za komentare. Dragi Gospode, hvala ti još jednom za ove reči, hvala ti Gospode za ove principe. Hvala ti, Gospode, da možemo da učimo iz života drugih. I, Gospode, otvori nam srca i otvori nam oči i uši da učimo iz života drugih, da mi ne pravimo te greške. Gospode, u srcu svakog od nas je po jedan farizej, manji ili veći. Naša priroda je religiozno-legalistična, svi smo mi taki po prirodi, ali, Gospode, uči nas milosti, uči nas tom većem zakonu. Gospode, kako da hodamo, kako da primenimo i da dajemo drugima. Gospode, hvala ti za ove principe, blagoslovi naredno vreme, u tvoje ime se molimo. Amen. Okay.